Pozdrav, dragi moji. Grešnica sam i svoje grijehe priznajem. Na Bogu, Allahu, je hoće li me oprostiti ili ne. Ne na vama, pojedincima. Istinu ću vam predočiti. A vi pišite, pričajte, pljujte, gađajte mi kamenjem. Ja ću dalje uspravne glave hoditi. Dobri ljudi, šaljem vam ljubav i upamte. Bog daje najveće iskušenja onima koje vode. Ljubim vas sve puno. Pozdravljam. I bit će sve, ako Bog da inšala, dobro.